izvrsna utakmica i izvrstan rezultat. Složio bi se, znači puno razloga za zadovoljstvo. Momci su stvarno odigrali jednu odličnu utakmicu protiv jedne kvalitetne Bežanije koja danas možda nije iskazala svoj kvalitet zahvaljujući nekoj našoj dobroj igri. Sigurno da smo uspjeli da agresivnom igrom od samog početka i napadom na njihovu zadnju liniju uslovimo neki broj grešaka u njihovoj igri i da im oduzmemo ono što oni uvek pokušavaju, to da oni budu agresivni, da dominiraju terenom. Danas nam se vratilo, znači u prvi pet kola smo promašili 11% šansi, danas smo iz prva tri udarca iskoristili tri šanse i onda jednostavno kad se to nacrtalo sve je bilo stvar, ja kažem, s jedne strane rutine, a s druge strane ozbiljnosti da ekipa odigra i posle 3-0 vrlo kvalitetno do kraja i ja sam vrlo zadovoljan kako je ekipa odigrala posle tog vodstva. Mislim da je publika zadovoljna napustila stadion jer je bilo sjaset i dobrih akcija i šansi i golova i odbrana golmana, tako da imalo je šta da se vidi. Čestito bi svojim igračima na izuzetnoj partiji, gostima na fer i korektnoj igri, poželim sreću u nastavku, a ja izrazio nadu da možemo i nekim narednim periodima, narednim utakmicama ponoviti ovakve partije. Sigurno najbolji igrač utakmice, Damjanović, dva puta je pogodio. Pa dobro, drago mi je zbog golova, drago mi je zbog pobjede, drago mi je što je publika uživala, bilo je dosta ljudi, lepa akcija danas kluba, delili su besplatne majice, delili su majice ko kupi ulaznicu, tako da eto, nadam se da publika u Topoli najzad uživa u prvoligaškom fudbalu. Danas ćemo nastaviti sa ovako dobrim igrama. 4-0 nije pobediti lako ni ekipu koja je rang niže, a kamoli koja je u vrhu tabele u prvoj ligi, tako da dobro smo otvorili utakmicu. Od prvog minuta ušli agresivno, nagradilo nas je, prva tri šuta su nam ušla u gol i onda je bilo normalno lakše igrati s njima, tako da smo svi onako zadovoljni i srećni i s nekim mirom idemo u Kragujevac da tamo probamo da napravimo što bolji rezultat.